Ćao, ja sam Ljuba sa kanala CS Balkan i danas ćemo pričati o tome da li postoje prejake puške u CSGO. Tokom godina CSGO-a jako se često dešavalo da neka puška bude buffovana toliko slomi igricu. To trenutno nije slučaj jer su prošli dani CZ-ica, Auga i Revolvera koji ubije jednim metkom i nadam se da se ti dani više nikada neće vraćati. Svakako, jako često kad igram neko uzme neku pušku zbog koje neko sa druge strane kaže da je ta puška prejaka ili za nubove. Zato evo šta ja mislim o puškama koje se najčešće gledaju kao noob gun. Prvi na ovoj listi su AUG i SG555333. AUG je pre par godina celu jednu nedelju bio užasno jak, toliko da je odmah potom te nedelje bio nerfovan. Ali i dalje se dešava da vidim da neko priča kako su AUG i SG553 prejake puške, a ipak jednako često čujem da ih koriste samo botovi koji ne znaju da igraju. Ali evo mog objašnjenja toga. Kad neko krene da igra CS, tom nekom će da se svide ove dve puške zato što su lake za korišćenje. Zatim, kad se malo upozna sa igricom i čuje mišljenja drugih ljudi koji malo bolje igraju od njega, pomisli da su te dve puške jako debilne za korišćenje bez nekog većeg razloga osim to što je njegov lem ortak to rekao. Pa onda, kad se veoma dobro upozna sa igricom, toliko da shvata šta znači činjenice i statistike, shvati da te dve puške i nisu toliko loše, jer mogu da budu jako korisne u velikom broju situacija, a ne koštuju mnogo više od kalaša i jemke koje ja i dalje preferiram. Zumare, kako ih nazivaju Balkanci, mogu da budu jako korisne u velikom broju situacija, kao što je držanje uglova, jer imate nišan koji možete veoma precizno da naciljate glavu protivnika, a pritom možete da pucate i rafal ako vam neko priđe na blizinu. Tako da moram da kažem da ove dve puške su daleko od prejakih, ali također su daleko od beskorisnih. Druga je XM1014. Moje lično mišljenje stoji da šotke ne dobijaju dovoljno ljubavi od CS igrača, iako mogu da budu jako korisne. U velikom broju situacija, prema mišljenju mnogih, najbolja od šotki jeste XM1014 ili automatska šotka, a ipak jako često kad neko igra sa njom, čujemo da neko kaže za nju da je koriste samo botovi koji ne znaju da nišane, pa zato moraju da uzmu ovo poluautomatsko sranje i da time ubijaju. Ali pogledajmo malo statistike, ona je daleko od OP puške, odnosno prejake puške overpowered, iz prostog razloga što da je slabija ili da sporije puca, ne bi postojao razlog za njeno korištenje, jer košta 2000 dolara i time je najskuplja šotka, pritom također nije OP zbog toga što je previše neprecizna na daljinu. A za oni koji kažu da je beskorisna, ja kažem ovo. Ona svoj posao, a to je blizina, radi jako dobro jer čini veliki damage, prilično brzo puca i daje 900 dolara po ubistvu. I za nju moram da kažem da nije ni prejaka ni beskorisna. Treći na ovoj listi je P90 i ovo će verovatno razljutiti neke igrače, ali ja ne volim P90. Iskreno, ne vidim njegovu poentu. Glavni problem kod ove puške jeste to što se ponovo ljudi dele na dve grupe. Oni koji kažu da je P90 prejaka puška, jer možete lako otrčiti i pucate s njom, i oni koji kažu da je beskorisna, puca praktično plastične metkiće. Sad, razlog što ga ja ne volim jeste to što po mom mišljenju ne radi svoj posao kako treba. Ne mislim da je beskorisna puška jer može da koristi nekim igračima, ali ima preveliku cenu za SMG za razliku od ostalih, da je 300 dolara po ubistvu umesto 600, tako da ne mogu da sklopim njega u metu takmičarske igrice CSGO-a. To je jedini razlog što se meni lično ne dopada, ne zato što je prejak ili zato što je beskorisan, nego zato što ne vidim njegovu svrhu. Ipak, ono čemu P90 sjajno služi jeste da pomogne novim igračima da se upoznaju sa igrom jer ne zahteva bog zna koliko ciljanje, već da samo trčite, pucate, zabavite se i skontate manje više kako funkcioniše takmičarska igra CS-a, bez da se nervirate jer ne možete vola da ubodete sa M-kom ili kalašem. Od svih pušaka na ovoj listi, P90 je ubedljivo najdalje od prejake puške, ali po mom mišljenju je i najmanje korisna puška za takmičarsku igru. Četvrti na ovoj listi su Tech9, 5-7 i P250. Njih sam stavio na ovu listu jer su mnogo dugo CS-go igrači plakali zbog toga što su ova tri pištolja prejaka. Ipak, posle posljednjih update-ova, to se sve promenilo dovoljno da sad mogu da kažem da su koliko toliko izbalansirani. Mada više ne vidim toliku poentu u P250-ice, već najčešće kad igram eko rundu i ako imam 200 dolara da doplatim za Tech9 ili 5-7, ja se ipak odlučim za njih pre nego za P250. Tech9 i 5-7 sad iskreno više prijaju mom načinu igre nego ranije, jer su buffovani za tapovanje i za pucanje na neku relativno veću distancu, a nerfovani su za spamovanje metaka kao ludak. I bogovi prejakog oružja, autosnajperi. Ove dve puške su jake, ne zato što ih je Valve namestio da budu toliko jake, koliko zbog toga što se već godinama hrane suzama klinaca koji igraju CS.
Ali sad ozbiljno, ako postoji puška za koju će vas neko zamrziti, to je auto noob. Ove dve skupe, poluautomatske puške su jako opasne jer ubijaju sa dva metka bilo gde u telo ili jednim metkom u glavu. Ipak, i pored toga što su izuzetno jake i mogu da budu veoma korisne, ne smatram da su prejake iz nekoliko razloga. Prvi razlog jeste da su na CT strani skoro beskorisne jer ćete vi, kao te igrač, najčešće morate da pikujete neki ugao i da vas sačeka dobro postavljen protivnik koji može da ima praktično bilo koju pušku i da ima prednost u odnosu na vas. Drugi razlog je to što su najčešće beskorisni protiv AWP igrača, jer dobar AWP igrač će pre da pogodi vas jednim metkom nego što ćete vi njega pogoditi sa dva. I treći razlog jeste njihova cena. Ako nešto platite $5,000, valjda očekujete da bude prilično dobro, a i također, ta cena ukazuje na to da je rizik isti kolika je nagrada pri korišćenju autosnajpera, jer ako ga vi kupite, vi potrošite mnogo novca sa kojim ste mogli da bacite pušku sa igraču, a i da vi nešto kupite sebi. Pritom, također postoji rizik toga da vaši protivnici uzmu i koriste ga protiv vas. Ono što mogu da kažem za autosnajpere jeste da, iako šetaju na granici prejakog, ipak nisu jer se uklapaju u balans pušaka CSGO. Prošli smo sve puške za koje bi neko rekao da su prejake i zaključili smo iznenađujuće da trenutno ne postoji ni jedna jedina puška u CSGO-u koja lomi igru onoliko koliko su je lomile neke ranije. Ja sam Ljuba, hvala vam što ste gledali, nadam se da ste uživali, hvala vam što ste lajkovali, komentarisali i prijavili se na ovaj kanal, a mi se vidimo sljedeći put.